ću najpre neke pogrditi što mi pričaju na roditeljskom sastanku. Zato što ćete to sprečiti da previše emotivno pristupimo ovom našem susretu. Za večeras je dnevni red i redosled takav da najprve uvažimo njih, a zapravo vas, da ih predstavimo i nakon toga će oni u dvorišta, mi ćemo imati još nekoliko ozbiljnih administrativnih i tako nekih stvari koje je Klikom istakla. Ja ću svedočanstva dati njima u tom trenutku kada ih pozovem, izvolite, ali najbolje da ostanu kod vas i nakon toga treba da se potpišete da ste prijatelji. Je proglašen u poslednjim časom prošlog petka taj smatranje njih koji je školski, koji je vezan za glavni razlog postojanja škole, institucije, akademski previše. Tek tada su krenule prave priče o njima. Koliko su odeljenje koje je zaista zaslužilo brojne pohvale iz ugla onog duha koje nosi kreativnosti, pa ću ih i ja najaviti na način koji se ne odnosi na njihova znanstvena dostignuća, već ono kakvi jesu kao deca. Samo da ih ne samo, redosled je po dnevniku, tako ćemo, hoćete unapred da pratite ko stiže. Prvi učenik koji ćemo se predstaviti, predivan spoj nežnosti i suptilnosti, a i borbenosti u žutim starkama, već srednjoškolac muzičke škole, Arsi Đuna. Dečko koji kada se javi, što nije tako često, iz engleskog da kaže nešto, nama je uvek pristojna disciplina, slušaju jedne druge na času i meni je to takva radost uvek bila, ali u tom trenutku, ako slučajno neko šuška, okrenu se troje oko te osobe i kažu tišina da čujemo. Jer govori engleski Boričić, Petar koji neće ovo i nije neko mesto koje on mnogo često posećivao, ali prenesemo našem postoru. Svaki trenutak koji provedete sa njom je prava radost i proslava mudrosti i lepote. Veličković Nina. Može dan biti sumoran, mogu oni biti nezgodni, može se svašta izdešavati u školi, ali nijedan ne može biti toliko loš da samo njeno prisustvo i pogled na ovu devojčicu vam ne ulepša dan. Veličković Natalija. Ako ne znate gde vam je ranac, ima ko zna. Kirilić Nikola. Ovakvog učenika možete samo poželiti, takvog druga i sagovornika, zrelog, pametnog razmišljenjima, duhovitog, a i takvog kako sam ja videla u dvorištu brata. Drakulić Veljko. Ima jedna vesela čigra, pametna, ime joj je Đorđević Neda.
sami. Kada se toliko predivne energije i kreativnosti nađe u jednom biću, ona se zove Zlatanović Tamara. Priznaćete da stvarno jesu. Jesu, ništa nisam izmislila. Uz ovog dečka vam može biti samo prijatno i zanimljivo i vedro i nasmešeno i finansijski bezbedno. Ili Saša. A tako se stvari odvijaju bezbedno i ovako, u širem smislu, jel da? Ovdje ništa nisam zapisala, ne znam zašto. Ovdje je bilo teško, konkurencija je opak u ovom odeljenju bila zauzeti poziciju vrhunskog, ali ne komičara, nego nekoga ko nosi duh, zabavu, ono što ćemo svi stati da slušamo i čije ćemo verzije realnosti radije slušati nego samu realnost. A pritom, ja ne znam, to bi poduže trajalo. Mislim da će i on već sam reći nešto. Iković Lazar! Ti svi ukazati kako predstaviš. Ja sam normalno. Da, a kako ćeš ostale da predstaviš? Za mene. Godine, a? Da se ne ljudim. Sada umetnički ponos našeg odeljenja i već učenik umetničke gimnazije škole srednje Jakšić Milica. Ja čuvam sve što je ona nacrtala i kažem jednog dana ovo ću ja platiti. Sljedeći dečko je naizgled tih, miran, popustljiv, ali šta i vi tražite ranic. Jović Dušan. On je jedan sjajan lik koji zaslužuje zaista veliki aplauz. Kulak Dimitrije. Unatoč oceni iz fizičkog i nemačkog, što će teško preboleti, ali... Fizičko, nemačko. Da. I za 2 minuta možete zavoliti ovu devojčicu, a možete i danima otkrivati sve njene lepote. Marinković Emilija. A sada jedan ja ga nisam videla, moram ga predstaviti, šarmantni folirant. Možete ga skupo platiti, ali nećete pogrešiti mnogo. Tu je, da, ima mukica danas. Liković Bogdan. Puna znanja i dobre energije, čak i sa slomljenom rukom se slika u skoku. Milić Miljan. Ovog dečka nikada nisam videla ljutog, ni nervoznog, jedna dobrica nasmešena, neizgleda nisu pozitivne energije. Jel ga neko vidio nekad ljutog? Ja nisam. Milosavljević Melito. Dečko kojem dan traje sigurno 50 sati, od toga 48 provede na fudbalu, čudo od deteta, ali nije nam ni danas tu, nismo ga uspeli naći. Mraović Nikola. Po mojim predviđanjima sledeći učenik će biti jednog dana akademik, glumac, sa vrsnom sportskom karijerom, koji priča nemački kao da je pravi Salzburga. Pešić Aleksa. Sledeći učenik se mnogo promenio za 4 godine, ali jedno ostalo isto. Divan, dobar dečko, sjajan lik, Petrović Dimitrije. Ja nisam tačno upamtila i vola bi da me podsjetite, ali kako ja pamtim onaj iskaz, dokaz da se itekako može biti i pametan, i lep, i dotiran, i u svakom trenutku spreman za svaki deo časa. Petrović Jana. Dečko koji je uspio da bude prvi, pa je naša oblast u kojoj će biti broj neopravdanih izostanaka. Pa ga evo ni večeras nema tu, ali imat ćemo mi poseban roditeljski
sa njim. Radenković Ivan. Šta god da pomislite, nešto kreativno, zanimljivo što biste uradili za školu, nešto neobično, neki ugledni čas, možete se u svakom trenutku osloniti na nju. Roganović Teodora. Sada jedan divan drug, jedno sjajno dete, jedna odmerena, pouzdana, vesela devojčica, ja je nisam videla, mislim da je sprečena, Stefanović Vanja. 29 nas je spremno, čuvajte dlanove, slede još sjajnih ima likova. Na njegovu bezgraničnu dobrotu uvek možete računati, zaista. Divan je sagovornik, divan drug, ali vam savjetujem da ga ne ljutite mnogo. Stojanović Miloš. O, hvala. Ja ne znam kako bih to drugačije rekla, znate ono tiha voda, breg i to, i neka se čuvaju razni bregovi jer stiže na izgled tiha voda. Donović Sara. And the last, but definitely not the least, istrčan osjećaj za pravednost, ponekad do neočekivanih nivoa. Predsednik odeljenja i šire, Filipović Uroš. I sad što bi frontman benda kad niko ništa ne kaže rekao, i moja malenkost, razredna. Možda će i biti u ovom dirljivom trenutku gde neki suzbijamo, a neki ne suzbijamo suze i nečega što biste želeli vi da kažete, ali u našem programu za večeras imamo i specijalno, kako bih rekla, otvaranje izložbe jedne naše instalacije. Ja se nadam da je to moj muž dobro zakucao danas. A zove se Cigle, cveće i 8.1. Ajde sad ću da gledam. Samo pažno. Ko ne bi nosio 2 cigle, to nekome možda nelogično, iz Subotice, ako je to tako važno i ako je to glavni smisao ekskurzije, a ja osjećam da je ovde nešto što može da ide Jelimirice. Ili je Milka.